Čeka se odluka produkcije. Pevačica i reality učesnica Zorica Marković ovog jutra bila je besna zbog toga kako se voditelj Milan Milošević sinoć ponašao prema njoj dok je vodio emisiju Pretres nedelje. Ona smatra da se nije ponašao kako treba prema njoj pa nije štedila reči žestoko ga ispljuvala, ne plašeći se što je osula paljbu po članu produkcije. Neka puši k, to ću mu reći javno, pa neka me diskvalifikuju. Majde, beži, nije to prvi put da se ti k. Bio si jedan običan novinar, učesnik realitija, voditelj si, pa si ti sada kao Pink televizija. Moj k si. Ajde, beži bre, što smo mi gori ovdje, tomu mi bolje pravimo pretres da bi uzo platu. Navlači tu ljude istina i neistina, ispada kao mangup. Maršu... Pun mi je više svega u životu, da me tu neko ponižava, da bilo ko p po meni pričala je Zorica. Ne možeš da me podcenjuješ p ti materina bre, ne plašim si ja nikoga, pogotovo ne Milana Miloševića, nije se smirivala ona.